A danas u studiju imamo pravu atrakciju. Bend Joker Out, jedan od najtraženijih mladih bendova u regionu, a i šire. Ulaznice za koncerte rasprodaju u rekordnom roku. A kako im sve to polazi za rukom, reći će nam Bojan Cvjetičanin, pevač i gitarista benda Kris Guštin. Momci, dobrodošli u 150 minuta. Hvala, bolje vas našli. Pa odmah mi kažite kako vam to sve polazi za rukom. Da rasprodate karte tako brzo, da vas ceo region voli? Pa dobro, sad ne znam koliko brzo, to je sve relativno. Dovoljno brzo. Ne znam, uživamo u tome, presrećni smo što imamo divnu publiku. Lepo se vratiti na koncerte, recimo kad se vratimo u Srbiju, uvek nekako u tim prvim redovima budu poznata lica, a onda dalje vidiš nekog novog, pa ti je sve to zanimljiva kombinacija. Krisu, dogurali ste do 10 godina, ukoliko se ne varam. Ove godine slavite 10 godina postojanja benda. Da li ste očekivali kad ste oformili taj omladinski bend da će trajati sad 10, pa vidjet ćemo još koliko godina, nadamo se dugo. Da, nadamo se da je još bar 10, ali ne, ja stvarno nisam očekivao toga. Naravno, svi smo hteli da iz toga napravimo neku veliku priču od koje možemo živjeti i se družiti ceo život kao prijatelji, ali ja stvarno nisam znao, tad sam se samo bavio sa time gde je naš sljedeći koncert i kako ćemo na vežbi. Ko je najodgovorniji, a ko najneodgovorniji od momaka iz benda? Ko uvek stiže na vreme na probe, ako malo i zakasni? Pa ja mislim da smo iskreno relativno za tih 10 godina svi postali dovoljno profesionalni i uigrani da ta neka osnovna pravila igre poštujemo. Mislim da također imam svako od nas svoje dane kad je apsolutno udari neko dete iz njega i malo se teško kontroliše. Tako da, ajmo reći da smo svi i jedno i drugo. Nastupate svuda po regionu, sada verovatno vas ovo uvek pitaju, ali gde publika je najživlja, gde najviše feedbacka dobijate od publike? Pa, ili je svuda? Mislim, svuda je jako dobar odziv, ali ja bih rekao, recimo u Beogradu je bio uvijek jako snažna reakcija publike i zato se uvijek volimo da se vraćamo. Ali gde god, u Srbiji, u regionu gdje smo svirali je uvijek bio dobar vibe. Ja mislim da na Balkanu imamo neku posebnu atmosferu koja se jako izraživa na koncertima. A kažite mi, ranije je u tim, ti kažeš u prvim redovima poznata lica, ali uglavnom je bilo dosta devojaka. Je li i sada tako? Je li devojke vas podržavaju više nego muškarci? Da, apsolutno nas podržavaju više. Mislim da imamo tako neke oficijalne statistike da je 70 prema 30% ženska publika u prednosti, ali ja iskreno konstantno razmišljam kako to da još nisu momci skontali da je to mesto gdje treba da ima mnogo devojaka. Da je to ono kao... Možda se plaše konkurencije. Nemam pojma, ali ako gledate ovo i ne znate gdje bi izašli da upoznate nekog novog, naši koncerti su savršena prilika za to. Stvarno, koliko ljudi se upoznalo, nama pišu onako, mi smo se zaljubili ili postali smo prijatelji, bla, bla, bla. A vaše obožavateljke kakve su, Kris? Gitariste su uvek onako atraktivne publici. Pa jesu i iskreno ja sam zbog toga počeo da sviram gitaru. Oni su me inspirisali da naučim. Ali ja mislim da je naša publika jako kako da bih rekao, prijateljska sa nama. Mi se osjećamo kao da sviramo za prijatelji i nekako s takim vibe-om operiramo generalno. Tako da nije neki fazon da su oni drugačiji od nas ili da se gledamo iz bine i oni nas ispod. Sve je nekako prijateljsko i baš lepo. Mi smo se zapričali, a zapravo povod vašeg današnjeg gostovanja je koncert koji pripremate 23. avgusta. Je li sve spremno? Sve je više nego spremno. Mi smo se stvarno nakon tog našeg koncerta za 10 godina što ste sad gledali na televiziji lepo odmorili. Trebalo nam je to i stvarno imamo sad jednu bendovsku energiju, onako opet svežu. Falili smo jedan drugome, falila nam je muzika, bina. Sad smo svirali jedan koncert prošli vikend i bilo nam je fenomenalno. Tako da jedva čekamo taj Beograd. To nam je najveći koncert u Beogradu do sad i prvi put open air naš. Tako da bit će sigurno top.
Ono što je publika navikla, vi uvijek imate neke specijalne efekte, imate razne tačke, prati vas bogata i scenski program. Hoće li to biti ovoga puta? Imat ćemo našu scenu za Nabinu, imamo tak ogroman LED grid koji smo napravili custom made za naše koncerte, tako da to ćemo pogotovo ponesti sa sobom. Žao nećemo imati karnevalskih aktova kao što smo imali na snimku kojeg vidite, jer je to bilo samo za posebni koncert. Izvini što te prekidam, čula sam da su to sve vaše ideje. Da, jesu. Jesu, to sve sami radite, samo neko, pretpostavljam, sprovede u delo. Ko je najkreativniji od vas? Kako vam je to padne na pamet na ovom koncertu? Ćemo, ne znam, imati tu i tu tačku na ovom. Odakle je inspiracija? Pa mi dosta često pravimo brainstorminge, što znači da sedimo zajedno u prostoru i samo bacamo ideje. I ne postoji glupa ideja. Mislim, ima ih dosta glupih ideja, ali kao iz glupe ideje često izađe najbolja. Tako da je sve dozvoljeno i sve se govori i stvarno nas petorica plus neki ljudi iz naše ekipe bukvalno samo pričamo i dozvoljavamo jedan drugome to neko kreativno mesto, kreativni prostor i jako često se rađaju neke fenomenalne ideje i tako smo pre 1.5 godina smislili ovaj karneval. Svako je stvarno dodao neki svoj komadić puzlice tu unutra i bilo je na kraju divno. I jako se videlo da je to zajednički rad i da je uključeno mnogo neke ljubavi i pažnje tome, tako da... Nadamo se da će tako biti 23. u Beogradu. Mnogo vam hvala na ovom razgovoru. Pevate nam za kraj. Pa može. Mnogo vam hvala još jednom. Slušamo momke na kraju današnjih 150 minuta. Devojke, sačekajte.